Na član 24. amandman je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta.Da li neko želi reč? Izvolite. Pa evo mi iz Srpske radikalne stranke već danima pričamo o predlogu budžeta, iznosimo argumente, iznosimo naše stavove, iznosimo vrlo konkretne podatke, vrlo često i podatke koje je objavila statistika, o kojima govori predsednik vlade, ministri u vladi itd. I vi iz vlasti se onda nešto ljutite, kažete mi na priči o budžetu skupljamo jeftine političke poene, pa mi se svakako obraćamo biračima. Ne obraćamo se, kako neko malo pre reče, publici, jer ovo nije ni bioskop, ni pozorište. Obraćamo se celokupnoj javnosti, svima koji žele da nas čuju. I naši poeni koje odavde želimo da zaradimo jesu politički, ali vaši su skupi politički poeni zato što vi umesto argumenata ljudima dajete kese sa hranom, dajete evro u kešu, dajete kese sa higijenskim paketima i tako dalje. E to su skupi politički poeni, a ovo što mi radimo su zaista priča u svrhu političkih poena, da. I onda vi sad kažete, neki od vas malo pre su govorili da mi, da li ćemo mi biti u parlamentu, koliko će nas biti i tako dalje. Mi smo spremni da stanemo pred birače i mi smo ponosni na ono što radimo u Narodnoj skupštini, ponosni smo na svoju doslednost, na svoju stručnost, znanje, ozbiljnost i prihvatamo jedino što je normalno, da zaista naš broj u Narodnoj skupštini zavisi od birača. A vi očigledno neki imate problem što vaš budući boravak u Narodnoj skupštini zavisi samo od reči jednog čoveka. I onda pokušavate da nama nešto pričate što nema veze sa onim što mi u suštini govorimo. E sad evo nekoliko podataka. Kažu ljudi od struke, ekonomisti, doktori nauka, ljudi koji su objavili mnoge naučne radove, ima Marsiću vremena, ne moraš da gledaš. Dakle, ljudi koji su objavili mnoge naučne radove, mnoge knjige i koji su članovi, odnosno eksperti Srpske radikalne stranke, našeg ekonomskog tima, kažu pitajte Sinišu Malog i pitajte Anu Brnabić, kažite da tražimo da nam dostave prave podatke, ne one koje oni štimaju za neku svoju metodologiju. Prave podatke, pa će javnost biti iznenađena i podatkom kolika je prosečna zarada u Srbiji, koliki je BDP i koliki je procenat stopa nezaposlenih i tako dalje. Dakle, vi sve ovo što pričate u javnosti štimate i to se razlikuje od realnog života. Evo, na primer, od 2001. do 2019. godine penzije su porasle, gospodine ministre, za 33 evra. A vi vaše procente računajte kako god vam odgovara, kako vam statistika namešta. To znači za 3.880 dinara. A u međuvremenu od 2010. koliko su poskupile komunalije, koliko puta, koliko struja, koliko robe široke potrošnje, gde je otišao PDV, gde su akcize. Prosečna penzija, vi kažete, je 235 evra. A kažete, vi lično ste to rekli, ministre, a kažete da je prosečna zarada će biti od decembra već 510 evra. A opet ste rekli da su penzije 85% od zarada. Ako je to tačno, onda prosečna penzija od početka decembra mora biti 433 evra, što je, nažalost, daleko od realnog stanja.